Kakvi od emisije? Čekaj da mi proradi kap. Ne mogu da dišem, ajde da ubrzam ovo. Jer još 20 minuta i meni druga nozdrava začepljena i onda uvek je početi da mi otiče polako. Ajde. Dobar dan. Ponovo da kažem ja sad oficijalno zato što sam nervozan jako vrlo. Sam popizdeo sad već. Nemam sok da popijem, pijem kafu prvu u 2 sata, 3 sata. Još malo pa će ova kurac. Za današnju temu doveli smo našeg sagovornika, dragu Anu Glumac, koju smo već rekli ime, to je Ana Glumac. Drago. Jer je današnja tema kako privući partnera. Pa to je bar lako. A ja sam doveo 2 kompetentne osobe za to. Ja. Jedan je moj sagovornik od starta, moj saborac u ratu. I drugi je Ana Glumac, koja je jedini predstavnik drugog pola. Mislim, diskutabilno je još da li drugi pol, ali Pola. kažu. Pola. Bar. 2,5 muškarca. Da, Ja samo da se odmah izvinim našim 300 ljudi koji nas prati, jer meni začepljen je nos, 200 ljudi, smanjujete se polako, da ću malo da se bude nervozan možda. A nije ni bio cool. Jer mi se začepila leva nozdrava, prognoziram da će za pola sata da mi se začepi i desna nozdrava. I onda ću da natičem i mozak polako i da neću moći da razmišljam baš dobro i možda neću puno pričati. Eto, možemo sad da nastavimo. Dakle, današnja epizoda je kako privući partnera. Sad, partner nije bitan kako, mislim, ako neko muško, žensko, mi nemamo ništa, mi smo liberalni, ovdje da se ogradimo. Partner, šta god vi ako smatrate kučić, onda ste već bolesni, sve ostalo u redu. Evo, Ana, kako si ti sadašnjeg partnera privukla? Pa, bio je jako pijan i ja ga napijam do dan danas, već skoro 2 godine. Jer kako bi drugačije? Kako drugačije, zamisli ujutru još. Pa, ne znam, nas su upoznali prijatelji, onda mi smo počeli tu čuću i onda se... A čekaj, ste se dopisivali sa WhatsAppom? Jesmo, na Viberu. To je najbitnije. Moraš krenuti s WhatsAppom ili Viberom. I smešve forede. Mada meni nekako Viber, ne znam, ne volim ga. Ja isto više volim WhatsApp. Ovo mi je zelenije, lepše. Da, lepše, znači. A onda kad pošliješ onu mačku, ono što kao nešto srce drži, ja i grebe. Odmah blokiram. Da. Šta će ti stiker? Šta ima stiker? Ti voliš stiker? Da. Stvarno? Da. Pa dobro, ona je žensko. Žensko. Ja mislim da najbolje privučeš partnera kad si ono što jesi. Točno. Jer ja pre sam se pretvarala da sam nešto što nisam, a to je muško. I nisam... To su faze. Dobro, to svako prođe po njegu. Prvo te neko privuče fizički, jel da? Dobro, to je prva stvar, jeste. Prvo se svidite jedno. A šta sad, kako ako gleda neko ko je ćelav i ružan, na primjer? Ne. Šta on ono da... je neko nekom lep. Neko ne voli savršeno ravne zube. Ja volim. Zato sam nosila fiksno. Ne, nego nekom je, na primjer, simpatično kad neko ima razmak između zuba. To meni gadno. Ja to ne volim. Ja ne volim, brate, zato što to može onda da upadne nešto pirinač, recimo. I da onda misli da je nikome, I šta onda kad se poljubimo, meni završi taj pirinač. Bože, ja bi povratio odmah, pa makar... Još ako je brown pirinač, a ne beli. Kako si privukao ti svoju ženu? Ne znam da li sam je privukao. Baš to ne znam. To je velika istina. To si jako dobro rekao. Jer mi smo išli u školu. I ušli smo mi u neke određene godine, znaš, i sad jebi ga. Nema tu sad da sad biraš ti. Šta sad ti 32 godine, 35, a da je 5 tu i 40. Prođe život kao ništa. Nisam ja sad baš siguran da sam ja osvojio nešto više, možda to bilo ono skoro pa primora. Daj šta daš. I obostrano je bilo, znaš. Nisam ja sad ono kao fora mogu da biram nešto, niti ona mogla nešto da bira. Sve u svemu znala me od škole, sasvim mali. Kad smo bili smo Srednje. Upoznali smo se 2002. A sad je 20. Pa sad vi vidite koliko je to. Tad bile moderne džesike. Ja nisam... Mladi ne znaju šta, to je Helanka. To je Helanka. Pošto vi mladi sad ne znaju. A pravila je neka Jesica i onda se to zvala Jessica. Da. Ona je to nosila, ja sam bio reper, ja sam bio širok, tako da nismo se u srednjoj školi baš motivili. Čak što više mislim da me onako... Pa bilo je sve različite. Da, baš je bilo drugačije. Onda smo počeli da se družimo i kako je došlo do ovoga da ja stavim prste na njenu prst i ona prsten na moj prst, to stvarno ne znam kako je došlo do toga. Kliknulo je nešto jednostavno. Nisam se nešto trudio. Možda 2-3 godine sam obigravao oko nje. Tako da, eto, to je, tako sam ja svoju Mariju. Da.
Da. Ti Gorane, kako si? Pa poslao sam je poruku na Instagram, znaš. Moj jako dobar drugar, mi smo živjeli u Dubaju, tada i moj drugar iz Južne Afrike je radio sa njom, pošto je moja devojka model. Posle sam ja postao. Ona ostavila tadašnji dečka, ja tadašnju devojku. Krenuo da živim od prvog dana, evo dan danas, sve super, baš sam super srećan u vezi. Ja sam blisko povezan. Šta, na primjer, privlači ljude na drugim ljudima? Da li razumeš? Sad ja izađem, na primjer, u radnju i sad mene neko vidi i kaže, šta sad njega može da privuče na mene? Dobro, ja nisam dobar primjer. Ali generalno, šta ljude može da privuče? Kaži ja. Pa ne znam, postoje neki ljudi koji su svima lepi, a na primjer, kada ih malo bolje upoznaš, zapravo ne kliknete. Ne klikćete. Misliš fizički su lepi? Fizički su lepi, da, ali ništa ljušture su. Prelepe ljušture. A imaš ljude koji... Nema barbika, kažu. Šta? Nema barbika. Pa da, nema kao ništa ne zna kaže, ali barbika. A lepa. Shvataš poruke? Jako lepi. Da. Si to sam smisli? Pre 10 godina. A postoje ljudi koji, kad ih upoznaš, nisu ništa posebno fizički, ali su toliko harizmatični i duhoviti da prosto kroz neko vreme ti postanu najlepši na svijetu. Jes, mene tu uvijek radilo. Pa da, i Pa to sve radi. Mislim, ne znam, to je čudna neka hemija gospodnja. Nadam se da su stvarno bile duhovite. Mislim da je to prosto neka hemija među ljudima. Ne klikne svako sa svakim. Ne znam. Pa naravno. Prvo te privuče iskreno fizički izgled. Da. Neko ne mora ni da klikne, nikad ne klikne, ali proživi ceo život sa tom. Jeste. Privlači ih seks. Ja znam ljude. Šta žena može da uradi sa svojim polnim organom? Vaginalna manipulacija. Muško je. Pređi na drugu temu. Šta privlači? Šta tebe privlači? Pa jeste, šta? Mnogo bitan taj seks. Mislim, recimo tebi nije lepo sad u vezi, braku, sutra, ne znam, nekoj zerbanci, ali je dobar seks i ti ostaješ uporno, ideš, te jebe, svesno te jebe, kaže, ne, ti ne možeš to da radiš. Mislim, psihički. Psihički, te jebe, ali te jebe i ovako, do jaja. I onda svima do jaja i ti trpiš i ovo i ideš i na ono. I svima super i ja mislim da je to isto što povezuje ljudi mnogo. Ali te to mislim, valjda ne uradiš to odmah čim vidiš neku osobu. Šta? Pa pričamo kako privući. Kako ne, ja sam nekad privlačio sam, ja izađem u klub. Izađem ovako. Go? Ne, izađem, ja se šmekam, znaš, i onda budem samo, jedno večer. Odmah uradim. Pa ni ne ljubimo se. A jel vam se desilo nekad, na primjer, da kad ste s nekim jao savršen vam je vamo tamo i onda kad raskinete lupa posle godinu, dve, kao neprijatno ti da kažeš da si bio s tim nekim kao bože. Pa meni pa su sve moje bivše. I meni isto. Sve moje dobro, nije za sve. I bilo je tu dobrih, pametnih, ali... Ja samo za jednu osobu ne mogu da kažem, to za sve ostale da. Sad ja da kažem nešto za televiziju. Jako je to u stvari bitno s kim si bio i to je sve u redu zato što to sve deo faze. Jeste, jer mi svi odrastamo tako je, ti odrastaš sa svakom osobom i svaka osoba koja se desila u tom životu, ako si muško, onda i muško, žena, mislim, ako ste vi gej, ja ne ulazim u to. Ali hoću da kažem da svaka osoba s kojim si bio i s kojim si rastao, to je u redu. Pa jest. I koliko god ona bila je gadna i možda i ovo i ono i sve, možda najgore, to je deo tebe proces. Ali to je ta hemija koja te sludi pa ni ne vidiš neke te anomalije što on kaže. A to jest. Dok posle se ne osvestiš. Jeste, pa s kim sam ja sve ludeo. Tek kad prođe. Uglavnom taj prvi kontakt privučete reko fizički. Onda počnete da malo razgovarate, da se dopisujete pa shvatiš da li ti je taj neko... Ako nema smeha, meni isto to najbitnije. Mene mozak baš. Isto. Kad mi imamo napad smeha uveče pred spavanje, milo moje pred spavanje, meni je to najlepše na svijetu. Ne mora ništa drugo. Da. Se zagrljivo i smemo i moj momak on jako voli da se smeje, ja to volim kod njega. Ima veliki. Dobro, ovo nije tema o tvojom momku, nego kako privući partner. Moj momak, on je tako. Jesi ti imao nekad frku, znaš, ono kao sad sa nekim si se dogovorio? Da se vidiš. Jesi imao frku, brate, šta ćete da pričate, znaš, ne znaš. Ja vrlo često. Ja uvek. Iako sam ja, razgovetan i nemam problem, nemam tabu teme, nemam te glup, ali uvek sam imao frku. Šta ako mi sad, ako bude neprijatna tišina, i onda dođem, ili smo
Petam gluposti, brate. Ja pa idem do toaleta, nešto baš me zovu s posla u ponoć. A ne, ja obično kad sam išao na tako, ja lupam gluposti, kao retardiran se ponašam. I ja. Sam ja radila, kad mi dosadno. Ja lupetam, ne mora da mi bude dosadno, ja i kad mi je super, ja sam opet retardiran, samo serim nešto. A znaš šta je još gore? Tako kad sam par puta bila na nekom dejtu gde nemam teme za razgovor s tim ljudima, shvatiš. Ja sam tako se smejala sama sebi i lupala gluposti i na kraju ti ljudi me još više zgotive. Kao u fazonu, ali mi je bilo lepo, ajde opet. Pa nemoj. Pa meni nije ja bilo. Ja stavim naočare nešto naopako. Pa kaže, kako si ti, kaže, pa opuštena. Pa glumiš Carrie Bradshaw, pa ideš kao ne. Da, pa kao, pa uzmem, pa popijem pići, pa pacim čašu u lokalu. Valjda što se prepustiš kao u fazonu, ovo je propalo, pa budeš najgora verzija sebe. Tad se još više svidiš. Ne, ja nikad nisam bio neka verzija sebe, ja sam uvijek bio ja. Ali ja sam inače budaletina, verovatno, tako mi svi kažu. Zabavan si. Pa valjda ne znam na koji način nekom, verovatno nisam, ali obično tako bilo. I ja dođem i kenjam, i onda kada završi se to sve, odem ja kući, ništa se ne desi, naravno, nisu htala. Jer naviku se. I kako se zove, ja dođe kući, pa nije ni čudo što nije tela, šta kad sam bio kreten. Svašta sam mi rekao, idima krive noge, idima debeli listi, da ima butinu, i da se tere butin od butinu, svašta sam mi rekao, sve što sam vidio da ne valja, da sam mi rekao, to imam problem sa tim, to odmah kažem svim ženama, često šta im sve ne valja, kad mi se neko svidi, pa ja kao. I oznaji se onda posle mu bude neprijatno. Odmah. Ima pljeskavice, ovako sve, to da vidite. Pa to curi, to samo frca. Ja primetim zube. Jako gledam u zube, čak i nekad neprijatno. Vrlo često ljude gledam ne u oči, nego u zube, nego ovako, na primjer, za priča Nemanja, ovako. Ne vidim ja da njemu oči idu. I, na primjer, neko mi kaže još imaš lepe oči ili koje su boje moje oči, pa kao napravi foru. A ja ne znam, jer samo gledam ovde. I ako neko ima ružne zube, nisam završio. Ako neko ima ružne... Ako neko ima ružne zube, to je bukvalno, ja se izvinjavam, vi što ako ima zubara danas, platite, možda pola parcele njive date, kupiš nove zube. Ali jako bitno da imate lepe zube, zato što su zubi sve. A je li im kaš, aj otvori usta da pregledam ti šesticu? Nisam nikad te fore koristio. Nisam ja ne vas pitan, ja samo kažem što mi se ne sviđa. Plomba je najviše 3000 dinara. Najviše. I plombu kad staviš traje ti 5-6 godina. A devojke će pre otići da kupe sebi torbu, lupam neke, ili neki muškarci će pre izaći... Prodaj Gucci, kupi zube. Ili će pre izaći nego popraviti taj zub koji će ti posle trajati 5-6 godina, a ovo ćeš baciti ili ćeš popiti, nabiti sebi u rupe. Naprimjer, meni nije jasna ta svest kod ljudi. Ali, pa dobro, ako sad krenemo svesti kod ljudi, meni nije jasno da... Sve mi nejasno. Ali u principu ovo je jedno lepo razmišljanje. A to je stvarno ono nešto... Bravo Ana, zato smo te izvali. Hvala. Ja sam imala krive zube, imala sam kompleks veliki zbog toga. Pa ja bi. Vidi ovo sve ostalo i onda još ti zubi. Šta ti prvo primetiš kod žene? Što primetiš? Ja, ono klasično, brate. Ili kod muškarca, ne znam, mi se znamo dosta dugo, ali ja ne znam. Ali ne osuđujemo te. Da. No judging. Ne znam, ja to ono klasično, srpski. Dupe. Sise, dupe, brate. Ne mora sise, sisa mi se nisu mi toliko bitne sise, iskreno. Ali, kako se zove to, zadnjica, to mi je bitno ako vodiš računa o tome, to mi je jako cool. Pa dobro. Ne, ja volim pošteno. Sad svi nešto sviđa mi se karizma. Pa naravno da voliš. Imaš neku govnu s tima, neću ništa ni da ti priđam, boli me kurac, možeš imati dupe kako hoćeš. Zašto dupe? Zato što to moraš da, ne možeš baš, i ako se rodiš sa dobrim dupetom, ti ako ne vodiš računa, to padne od sve bude. Jer se sećate one Dari iz Velikog brata, prve sezone imala baš ovako dupu, minus. Ma dobro, ja sad to nije mi bitno. Sve nje, ali na primjer meni je ona sinonim za ne dupe. Ovako išlo u minus. A možeš da napraviš nekako, znaš. Pa kako tako, Bog ti je? Pa ili imate tip osobe, da li vam se sviđa uvek neko sličan po šablonu? Da, imam Eva Mendez. Dalje. Pa ja nemam tip muškarca, zato što su mi se sviđali i lupam i plavi muškarci i crni. Sveđe, iđe i sve što naiđe.
Šalim se, pa sviđali su mi se i lupam izrazito plavi momci sa lupam svetlim očima. Ja ne verujem u te tipove. I crnini, ja prosto me privuče jer mi se sviđa iz nekog tako razloga. Je. Ne možeš ti sad imati u kalupu nekog, razumeš? Moja svaka bila drugačija, ništa nije imala nijedna slična. Jeste, ja mogu da posvedim. I moja isto. Pa mislim da, ono. I drago mi je što ni po čemu nisu bili slični. Šta bi ti posavjetovala ljude koji gledaju ovaj klip? Kako bi ih posavjetovala? Šta, na primjer, kako da oni sada privuku, ako nisu lepe? Evo uzmimo primjer neko da nije lep. Kako on, kako da nije možda ni šarmantan? Jer ja verujem, na primjer, da je karizma... Pa jebi ga sad. Čekaj, pa imaš ljudi da ti budu čudni jako. Ma uzmeš, skloniš se s ovog sveta. Da, ima jako puno ljudi koji nisu ni ovakve, ni katastrofa i sve, a i on hoće da ima ženu. Pa naravno. I on hoće da ima, da se spoji. Pa naravno. A svako treba da bude svestan sebe, kao prvo, i da... To je bitno, to je greška. A ne bitno. A to je greška, sta sad svako da bude svestan sebe. Pa treba da moraš da znaš u kom ja mislim sada da sam na najbolji način, najlepši na svijetu. Pa jesi. Pa dobro. Ali mislim super. Ali ja to mislim za sebe. Pa lepo. Mislim da svako prvo treba da bude svestan sebe i da bude svestan da prosto nisi birao kako ćeš izgledati fizički, ali da zbog toga ne budeš iskompleksirano đubre, nego da radiš na nekim drugim stvarima. Idi u teretanu. Ali ne, suština jeste, treba da radi na tome. Treba da radi možda na svom normalnom, realnom pristupu. Ja bi prišao, izvini, moram samo odakle, ja bi prišao i rekao bi, vidiš, nisam lep, nemam energiju, katastrofa sve. Ali imam pare. Ali... Realno, pa da. Ali moraš imati paru. Moraš nešto imati. Moraš imati nešto. Ili ja bih rekao, možda sam i 160, ali napucat ću se. Hoću prevrnuti se slučajno negde i neću moći da ustane. Šalim se, ne mogu da ulazim u kožu tih ljudi, da sam u toj koži, ja bih radio na sebi. Ne, svako treba da bude svestan toga kako izgleda i kome on treba da priđe. Postoje ljudi koji su, kao što sam rekla, prelepi sve, ali su glupi kao noć da ti je neprijatno da ga upoznaš sa nekim. Transfer blama, da. Da, transfer blama i prosto ti možda ljudi koji nisu nešto fizički, ali su možda pametni i privukli bi tog nekog, ali ne znam, sve nosi nešto svoje. A zato postoje danas društvene mreže, pa preko društvenih mreža često vidiš da ali svako nađe svog para. Prosto svako nađe svog para i nekog komu odgovara. Mislim, i postoje ljudi koji su oboje lepi, par je lep da ga vidiš da misliš wow. A možda žive loše, a postoje parovi koji su, da kažem, ili prosječni ili lupam po nečemu, nam se ne sviđaju, ali imaju jako lep i skladan život. Tako da svako sebi nađe partnera, samo treba da bude svestan svojih kvaliteta, svog izgleda i ne treba da spušta kriterijume zbog nekih stvari. Ja mislim da samo bitno da imaš šta da pričaš s tom osobom koju puno provodiš vremena. Koja ti je dečko, devojka ili šta ti već to će bračni drug. Samo bitno da imaš neki razgovor sa njom. Da ne bude muk, onda tamo, ti tamo. To svi kažu, to su i babe i dede kažu, ako posle 50. 60. godine nemaš ništa da kažeš. A ne, pa čekaj, pa to je super to sa babom i dedom. Evo recimo moja prababa. I ona je morala sada da kaže, ja što mi se sviđa, a još ti ima lepe brkove. Znaš, recimo. Nego došao njen čali i rekao, ja više onog malog tamo, to ti muž. Sutra ideš tamo. I ona rekla, dobro. I Kjera zavoli što kaže. Zavolila ga Bog te. Da su švabe striljale, ona je cijel život patila za njim i nikad nije našla drugog. Znaš. To je verzija za vašu porodicu. A onda me pričala, mislim, ja zbog klijenca, ali mi pričala, su ceo život imali o čemu da pričaju, šta da pričaju i on je njoj pričao sve, ona njemu pričala sve, znaš. A to stvari vidiš, namesti Bog. Postoje i ljudi koji, lupam, neke devojke koje ništa kao kad ih vidiš, razmišljaš, Bože, šta to muškarce privlači kod nje ili obrnuto. Da, ja često vidim takve parade. Da, a ljudi lude za tom nekom osobom, a ti kad pogledaš nije ništa posebno, ali kad upoznaš, shvatiš koliko što ti kaš ima energiju, harizmu i koliko je samopouzdan taj neko, prosto isijava i privlači ljude. A postoje devojke koje su i lepe izgodne, ali se sve nešto sakrivaju i pogrbe. Tako je. Evo ja, na primjer. Da prosto ne mogu da dođu do izražaja. Pa ide da ti da onu jabuku da pojedeš. Kad se pretvaraš da si nešto što nisi, uvek nailaziš na pogrešne osobe, ispaštaš i patiš, a tek kad se opustiš i kaš ma boli me dupe, kad se pojavi osoba kojoj ću ja odgovarati u svakom smislu i prihvatit će sve moje,
tad se stvarno pojavi taj neko i shvatiš, hvala ti Bože što nisam ostao sa onima pred kojima sam morao da se pretvaram. Tako je. Koliko lepše. Ajde. Malo mi leva nozdrbica došla sebi. Šta da pričaš dalje? Kao još sat vremena. To bi bilo to. Nadam se da ste uživali kako su njih dvoje pričali o ovoj temi današnjoj. Lepo smo gošće doveli. Jer ja baš nisam nešto... Ako volite Anu Glumac, stisni like. Ima Instagram. Imaćemo dislike. Na Instagram je radio emisija. Koment, aj neki koment da čitam. Volim da čitam komentare kad pišete kako. Jel da? Pa ja to najviše volim. Ajde da uveselite čoveka od 2 metra, molim vas, komentarišite nešto, nek bude srećan. A Jana Glumac da kaže, vi kako ima puno komentara na klipovima gde sam ja. 5. To je to, gasi klip. Sljedeći klip sviramo gitaru. A ja možda će to biti zanimljivo, znaš. A ja peva. Doće Sergej Trifunović.